naučnika, ovolika rupa ko hidra, pun gas vodom. Da znaš da će nam biti za evo. A evo ga, gori. Nešto samo bez veze. Nabijanje i skakanje. E, ajde stvarno skloni ovo što upire. Nema ništa se sklanja, to pa. De ga ti pomakli tamo, ajde. Šta je ovo za tebe, ajde. Šta je mrdaj, brate, s podmičom bez zi, de guni ga u stranu. Čekaj, šta ti smelo to ovaj balanče? Ide šebi opet. Ajde, ne bi se zaglavio. Ajde, opet. Piše ili je se pre... Neka utječa, nadam da.
nas. A? Znám, ale ich sú také... Dok je tu u blatu. Nije nešto pijeno. Znači... Bilo će dve do sad uhvati. Bilo ih je 10. Požuri. Stavi. Ovdje tu. Tamo si desno i desno ti je spala bila. Gore već. Da. Kari Leo, probaj. Thank you.